noge te prava i na ivica. Gledaj. Pikavamo ovde za početnice, vidiš što je gungula. I nemoj još ovde i brgo da ideš. Ene vam namo gore za stanak. Ene vas ja trgnu izde. On nas ne traži. Ili ne. Gleda pozadje izde. Se vrte se nazad.
pa na jugo je za sneg. Uvijek nešto ga boli, jel ste ga ako boli? Da, interesno se vidi. Idemo? Aj. Ah, you got to... Tu je zastanje. Ja rekom na to je manje nego onda je zastanje, ništa. Ovi, ovi. To je za početnici, onda je zastanje, to je malo kratak. Nećemo što je malo po malo, koji će je mraz i kamen već. Gdje je vjeski je kovi za širak? Ovo je ti sad za dlabosne. Ne liči na skija, više će palpa. Kada? Pa da, ovdje se za palpa. No, po drugo vrtenje je to, ne, zaznate, malo treba nazad da ideš. Ne možeš naprijed da ideš. Mora nazad malo da se gledaš.